I dobrodošli u moju kuhinju. Danas ja ne pravim ništa, pa ja sam sjebao ruka. Ali ja sam pričao za jednu komšinica. Ona ima stric, kao ima žena, kao bio medicinski sestra. I ona kaže, samo digni gore, stavi to i pije puno rakija od dunja. I onda sve će biti dobro. Onda danas ja hoću da napravim, zazovi na engleski lemon meringue pie. Na srpskom to je pita od limon za balancija. Ja ću da zovem jednu komšinica da vidi ako ona može napravi od moja recept. Ja sam prevodi recept na srpskom jezik i ja ću da pokažem ako može. Ako može, dobro. Čekaj, ja ću da nazovem. Dobar dan, komšija. Ej, Buba, šta radiš? Evo, hoću da čupim glava. Znaš šta ja sam radio? Ne znam. Pa sjeba mi ruka. Šta si sjebo? Mi ruka. Sjebo si ruku? Da. A kaj ti kurac fali sada? Ne mi ruka. A tebi ruka, a ja mislim koji ti sad kurac fali, pičku materiju. Ja imam neki lepo recept, to bio moj mamino recept, ali ja ne mogu sad da napravim, ali ja sam kupio sve sastojci. Sve potrebi. Pa trebam tebi da dolazi i da pravi nešto, ajde. I da ti pomognem. Ajde. Samo za 5 minuta tu sam, okej? Ej, dobro, ja stavim čaj. Stavi se čaj, može čaj, važi. Ćao. Vidimo se. Ćao. Komšinica dolazi. Dobar dan, komšija. Zdravo, komšinica. Da vidim. 3 puta. Srbi se 3 puta. Kako Šta ste? si sjebo, komšija? Pa, sjeba mi ruka malo. A ja ti treba. Malo pada, znaš. Je. Šta ćeš da piješ? Malo rakica. Ajde. Malo, ajde da vidim ja šta ti... Pa, ja imam neki recept. I to je od moje mama. To je od moje mama. Dobro. I je baš engleski recept. Dobro. Zazovi lemon meringue pie. To je kao limon pita za balancija. Sa belancima? Da, balancima. Malo teško da napravi, ali ja ću da korak po korak. Ima kao kora dole, ajde. Dobro. Živjeli. Živeo komšija, 100 godina, ja pela kolače. Ima- Svaki drugi dan. Ima kora dole Dobro. i onda ima neki žuti fil u sredina i gore ima balancija. Dobro. I je kao keks i onda malo gorka i slatko. To ukus je maklina. Fantazija, ajde komšija. Ajde, Da popijemo na jednom. na jedno. Ajde. Šta je to? To je recept? To je recept. Preveden Ajde. na... Ja sam preveden na srpski, vidi. Prvi korak.
bla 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 bla, brašno, brašno, običan, 225 grama brašna, tih Da. 500, 3 kašike šećera, evo šećera, 140 grama putera i jedno žumance i 2 kašike hladne vode. Zamesi se na suvo brašno, 3 kašike šećera, kristal šećer, 1, 2, 3. i jedan za sreće. Ne, na vrhu. I 140 grama putera. To tako na suvo ide. To tako na suvo ide. Ništa. I sad? To dugo traje. To se mesi. Zamesi. Kao Lionel Messi. Kako? Messi, on igra za Barcelona. Messi. Messi, Aj, Messi. Da. I šta? To je balancija. To je balancija koja će se posle Da, premazati. I to je, kako se zove To je žumanci. Žumanci. Yes. Žumanci. Da. Znači to kad se zamesi, to će stajati 30 minuta, prekriće se sa najlon folijom. Pardon. Pa ti znaš pekuva. Ja sam pekuvica, malo jače. Ko uči tebi da kuvaš? Staž. Staž. Šta je? Godine staža provedene za kuvanje. Svi nauče, John je... Ti ne naučiš od YouTube da kuva? Ne, ja. Kad sam ja učila nije bilo. Nije bio YouTube Ne. kao ti si bio mlad. Joj, kako sad ti meni možeš 2 kašike vode tu da dodaš? Evo, ne, ja sam stavio 2 kašike Pa vode. 2 si stavio? Da. Super. Ko Bog. Ti si jako pametan. Pa, ja sam Engles. Kašike velike? Da. Kašikica je malo, kašika je veliki. Testo bude ovako tvrdo. Da to mora da stoji 30 minuta da bi se razvilo. Jesi čuo komšo? Ovo mora 30 minuta da stoji, pošto bude... Aha, hoćeš najlon kesa. Jest, jedno. Pa imam ja puno komšinica da zove, ali ti si bio moj prvi izbor. Ja sam bila... Prvi? Ne, mi smo penzioneri, pa Pa imamo. da. Da ja za neki mlađa komšinica. Verovatno ne zna da kuva kao te. Ta mora da uđe isto. Na internet. Znači, to je taj prvi korak i to je ta kora koja dođe I sad mi stavimo to i ostavi za 30 minuta. 30 minuta. Jest. I da, to je da ne Da se ne zalepi. zalepi, jest. I lakše da očisti. Jesi ti pogledao koliko je bilo sati? Za 30 minuta. 30 minuta. Od tad, da. Znaš. Znači, testo će ići skroz do gore, to ćete vidjeti. U postupku, U postupku. Šta je postupku? sljedećem postupku Aha, s ovim postupku. testom. Da. jest. Evo vam. Sljedeći postupku. Sljedeći postupak je Žuti film. žuti film, da. 3 limuna. A moj mama uvijek kaže, pazi da ne idi do Belo. Belo je jako gorka. Ali samo treba malo Samo koren. koža. Koža. Koža? Šta je to? Kora. Šta je to? To je koža. Onda koža uzima. Kora. Ali ne ideš do beloga, nego samo ovog vrhova. Dakle, sad ti učiš. Da. Što ja nisam znala. A znaš šta, nisam znala da je ovo belo gorko. Ja znam da je ta ova kora gorka, ali nisam znala da je u stvari poenta u to i belo. A tvoj prezident ne kaže to. Naš prezident ne pravi pitu. Ej, ti znaš politike u Srbiji. Koga? Politika. Nešto meni nije dobro.
Ajde. Kad gospodin Vučić bio premijer Da, i Tomo bio prezident, da. ko bio glavni? Ko pravi sve odluka? Premijer. Premijer. Da. Sad gospodin Vučić je prezident i gospođica Brnović je premijer. Da. Ko pravi odluku i sve? Predsjednik. Pa zašto? Kako ti menja? Kako menjaš? Kako mi se menja? Onda samo gospodin Vučić pravi sve odluka. On je najbolji. Pa da, dobro. Ali čini mi, gdje je Tomo sad? Na Dedinju. Na Dedinju, na penziju. Da, da. Uživa. Da. Kukuruzno brašno. Da, Stavimo šećer. da. I jednu valjaču. Jedan? Aha. Dodamo ovaj sok. I korak. Prvi korak. Zašto ti meni ne slušaš? Da, to je drugi korak. Ti ne znaš taj recept. Ne. Ti... Jao, ako... Jao... Ovo što miriše ovaj. Stvarno, ti voliš limon? Volim. Ti moraš pratiti, kako se zove, postupak. Pogledam, evo. Pa ne, ti gledaš i onda ti radiš šta ti hoćeš. U sok od limuna Kao dodati svaki brašno, žena, šećer. kao svaki žena, ti radiš šta ti hoćeš. Šta ti misliš je bolje? Ti misliš ovo tvoje englesko je neka ja sam španska Engles, serija. ja znam taj recept. To je na moje genetike. Da. I tu dodamo Da, koru od limuna. kora od limon ili koža od limon. Ili koža. Ti vidi da se tebi skine koža. I tu se stavi 2,5 deci hladne vode. Ovu smesu stavim u hladno. U ovo. Stavi u hladnu vodu. U hladnu vodu i onda Da. se stavi na šporet i kuva se toliko dok se ne vidi dno. Dobro. Stavili smo vodu hladnu, u vodu hladnu smo stavili ono kukuruzno brašno, šećer, koru od limuna, od 3 limuna i sok od 3 limuna i to smo stavili na šporet da se kuva. To je taj žuti fil. Da. Koji- I mora uvek meša. Mora da meša da ne bi zagoreo. Da. I onda kad ti vidiš Kad se dnu, vidi kao da je dno, da, onda je spremno. ovo baš mora da se potrefi, da se pogodi. Ti koristiš puno reći, ja nemam pojma što ti kažeš. Neki će razumeti. Sad mi imamo, kako ti zove? Sada se ova smesa sipa. Pa malo sipa na jaja Da. i onda da vrati, da? Da. Znači uzmemo malo odavde, od ove smese kuvane, razmutimo ovo župaca. Aha, da. I onda vrati. I onda vratimo nazad i nastavimo da kuva. Vidi se dno. Znači kuvano je, jaja su se skuvala jer ovo smo sad zbog jaja nastavili da Da. kuvamo. Onda ugasi i stavi puta. Da, i stavimo puter.
Znači on se ugasio se, fil se ugasio i stavio se puter. I onda ostavi sad fil da uhladi malo. Sad će se fil ohladiti i stavlja se posle na ono. Da. Vratili smo se. Vratili smo se na ono testo koje je odstojalo pola sata. Tvrdo. Da. Kako se zove? Razvlijemo. Razvačinamo. Da, ne znam. Pa? Može razvlačimo, može razvijamo, može kako hoće. Evo ovo treba lepo da se razvuče, sad koliko može biti lepo. Da. I da se stavi u ono, kažem, da je u 26 bolje bi bilo, ali naša je 30. Pa da, to je malo veće, da. Ali znaš što mi kažemo u Srbiji? Bolje, od viška glava ne boli. Ne, Evo. mi kažemo jebi ga. Što će biti gledati? Aha. Da. Dobro je. Znaš šta, kod nas se kaže prvi mačići se bacaju. Prvi mač kad se bacio. Da, mačka kad se omaci. Znaš što mi kažemo u engleskoj? Ne znam. Prvi Srbinovi bačemo. To su mi kažem. Uvek baci prvi. Prvog Srbina. Prvog? Srpkina. Mi uvek bacimo. Da bi bilo zalepljeno, mora da se stavi folija i u tu foliju da se stavi nešto čvrsto. Mi smo stavili pirinač. Pa imam ja pirinač, da. I kao da si ovako, Da. izbuši se ova donja kora, Da. radi dekoracije. Da ne idi kao balon. Da. Čekaj da polepim ja. Ovo je lepo. Kora kao keks. Lepo iskreći. I sada stavimo foliju. Znači 10 minuta gledaj tamo. 10 minuta. Ne, to prvo ono da umutim pa onda premažem. Da muti malo? Da. Zašto? Zato što će se onaj kora premazati s onim. Samo muti malo, da? Pa malo da se umuti, ne baš malo. Posudu. To je šerpa. Šerpa, da. Zašto ti kažeš pošulica? Posuda. I uzmemo ovo Je šerpa belance. ili pošulica? Posuda. Posuda. Uzmemo ono belance koje smo umutili Da. i namažemo. Namazali smo svuda i to je to. Znači, Dobro? to je samo radi dekoracije. Onda vrati na renra. Vratimo u redu. Je lepo. Kažem ga lepo. 10 minuta u renra. Prošlo je 10 minuta i drugih 10 minuta. I sad stavljamo ovaj fil žuti koji smo napravili u drugom koraku, koji ste vidjeli. Kako ti pričaš dobro srpski? Ja Srbijanka. Aha. Šta si mislila? Bosanka? Pa, odakle si? Iz Sremske. Iz Vojvodina. Ti si Vojvođanka? Jeste. Hm? Jeste. Jeste. Bana, Srem ili Bačka? Bačka. Bačkam? Bačka. Bačka. Aha, Bačka. Bačka, E. to je tamo. Sad se ovo žuto fil stavlja, tako da... Onda ti si iz Renanin. A, da, ti si iz Renaninac. Iz Renaninaca.
Zrenjaninka. Zrenaninka. Nisam. Zrenaninka. Ne. Zrenananka. Pa kako ti znaš ga? Ako ti si iz Zrenanin, kako ti zoveš? Zrenjaninka. Zrenjaninka. Da, ja mislim. Zašto ne Zrenjanjanka? E pa zato. Evo, ja ću da pitam ti nešto, evo, pitanja. Nemoj. Ako ti si iz Irig Da, i ti si žena, da. šta si ti? Irižanka. Zašto ti ne Iriganka? To je to. Evo, sad ja mogu radim nešto za jednu ruku. Možeš. Na primer, ako ti si iz Sremska Kamenica Da, i ti si muško, da. šta si ti? Kamenčanin. Sremska Kamenčanin. Kamenčanin. Da, I žena? kamenčanka. Kamenčanka. Kameničanka. Kaminančanka. Kameničanka. Evo ga. Sad mi radi na treći Treći. korak. Evo ga. Mi smo sad blizu kraja. Evo ga. 3 belanca. Da. To nam je ovdje. Da, čekaj, ja ću da... I uzmemo Ja imam sto. samo jednu ruku, može ti skloni to malo. Da. Stavi na remra tu. Back. Da, opa. Ja imam mašin. Da. Moja mama, ona koristi šrafciga da radi to. Šrafciga. Šrafciga. A mi smo... A mi imamo mašin. A mi smo imali ručno, ono dugo boja, može da... Sa toaletom. Svaki put ako malo dignemo, pa spustimo, da vidimo. Ne? Moja mama kaže, ja mogu na tvoje glave, ako ne pada, Moje... ali je dobro. Dobro je. Dobro. Ekstra. Sad, Uzimamo ovo. i ja ću da smanjim renra do 150. 150. Jeste. Nemam broj, ali ja mislim to je 150. I stavljamo preko... Hoće ti ili ja? Ti znaš. Pa ovo je ispit za tebi, onda ti moraš. Šta je ispit za mene? Pa ovo reset, to je ispit. Da. Tebi. Ja talas idu. Da li to tebe asocira na more? Ne. Šta? Na more. Da li te asocira kao talasi? Pa da. Ja sam iz neki Island. Island. Vi ste okruženi. Ti nemaš mora. Nama su uzeli Izgubiš ti mora. Da. Bosanci, Crnogorci, svi. Da. E, I u renra. Može ti, zbog moja ruka je jako boli. I to. I sad mi moramo čekamo da ohladi malo. jest. Može? Hvala komšinica. Eto. Ali, ako ti imaš taj alat u garažu, ja ti pokažem ti nešto. Stiš mađioničar. Može? Jo, kako lepo izgleda. Onda čeka da ohladi.